kažem šta sam završio na master studijama. Pa, postoji smer. Ne, ja sam završio na master studijama na fakultetu koji nije bio na mojim osnovnim studijama. Ja sam završio master studije, svaki ispit. Ne bih potencirao to šta sam ja u životu završio. Vi mislite da imam problema s tim?